Dakle, ne znamo da li je predsednik Srbije ovaj protest posmatrao iz ove zgrade na Andrićevom vencu, ali ako komunalne službe ne budu brze i efikasne, ovo su poruke koje će ga sačekati kad dođe na posao. Dakle, ne znamo da li je predsednik Srbije ovaj protest posmatrao iz ove zgrade na Andrićevom vencu, ali ako komunalne službe ne budu brze i efikasne, ovo su poruke koje će ga sačekati kad dođe na posao.